Hvala, gospodine predsedavajući, gospođo predsednice vlade, gospodine Mali, dame i gospodo narodni poslanici. Mi danas treba, ili sutra već, kako nam vreme bude oticalo, treba da odlučimo da li će gospodin Siniša Mali sesti u fotelju ministra finansija, to je fotelja u kojoj su svojevremeno bili Kosta Cukić ili Lazar Paču, Kosta Cukić koji je svojevremeno u 19. veku bio čovek koji je konsolidovao finansije Srbije, koji je lansirao dinar, koji je ukinuo zelenaše, ili jedan Laza Paču koji je bio poznat po svojoj štedljivosti i koji je eto imao i posebno mastilo kojim je pisao državna pisma, državno mastilo i svoje lično mastilo kojim je pisao svoja lična pisma. Mi danas smo čuli ceo niz eulogija, odnosno pohvala, pre svega od gospođe predsednice vlade i čuli smo jako puno toga o biografiji gospodina Siniše Malog, koja uglavnom izgleda kao da sve počinje od njegovog angažmana kao gradonačelnika Beograda. Naravno, ja sad neću se baviti Beogradom zato što je to stvar koju treba da ostavimo iza nas, to je stvar za Skupštinu grada i ovde treba se bavimo nekim drugim stvarima, a to je gospodin Siniša Mali kao kadrovsko rešenje. Jer mi ovde nismo raspravljali, niti mi se čini da ćemo raspravljati o nekom predloženom finansijskom konceptu, nego o ličnosti, odnosno o kadrovskom rešenju. Da se vratimo na samu biografiju. Vrlo interesantno da ste, gospođo Brnabić, zaboravili ili prevideli da kažete da je gospodin Siniša Mali radio od 2001. do 2003. godine kao pomoćnik ministra za privatizaciju i da je bio direktor centra za tendersko-aukcijsku privatizaciju. Znači, to je nešto oko čega naše kolege i Srpske napredne stranke za taj period i za sve ljude koji su u to vreme bili aktivni i obavljali funkcije imaju vrlo velike primedbe. Bilo da se radi o privatizacijama, a gospodin Siniša Mali je bio njihov vinovnik, bilo da se radi o druženju ili vezama sa tajkunima, što takođe važi i za gospodina Malog, i naravno i o jednom velikom bogaćenju, što takođe važi i za gospodina Sinišu Malog. Gospođa Brnabić je u svojim preporukama za gospodina Malog rekla da on ima sjajna iskustva u privredi. Evo, recimo, ovo je jedno od iskustava, ovo što sam rekla, ta njegova funkcija između 2001. i 2003. godine, koja ga nikako u vašim redovima ne bi mogla kvalifikovati za ovo mesto. A s druge strane, upravo u to vreme počinje i finansijski uspon gospodina Malog, koji tada postaje direktor različitih offshore firmi. Pominju se 4 offshore firme koje je osnovala Trident Trust Company Limited. To je jedna firma koja registruje offshore firme i ta agencija krije tajnu o vlasnicima, ali ne krije tajnu o direktorima. Znamo da je gospodin Siniša Mali bio direktor svih ovih firmi i da su sve one delovale kao offshore kompanije. Dakle, ja imam problem s tim da ministar finansija Republike Srbije bude čovek koji je radio iz offshore-a i koji je radio kao direktor offshore firmi. To su firme koje ne plaćaju ovde porez državi Srbiji.
Da ne kažem da je i to bivstvovanje u offshore firmama praćeno celim nizom afera, pa tako imamo i ovu čuvenu aferu 24 stana u Bugarskoj u letovalištu Sveti Nikola, od kojih je gospodin Mali kupio jedan stan za sebe, a 23 stana je kupio na ime i za račun te firme. To je koštalo oko 5 miliona evra, a gospodin Mali je, kad je 2014. i 2013. godine kupovao te stanove, bio je već finansijski savjetnik gospodina Vučića, koji je tada bio prvi potpredsednik vlade. Šta se tiče tih drugih firmi, imamo i takođe firmu Alessio Investment LTD, koja je osnovana 2007. godine i takođe ju je angažovala preko angažmana agencije Trident Trust Company, i direktorka ove firme je bila gospođa Marija Mali, o čijim iskazima smo imali dovoljno da slušamo u medijima, ali i ova firma je bila povezana i sa još jednom malverzacijom o kojoj ću govoriti kasnije, a tu je jedan čovek dobio, čini mi se, neku uslovnu zatvorsku kaznu. Ja bih samo rekla, što se tiče ova 24 stana, da je gospodin Mali zaboravio ili izbegao da prijavi da je ove stanove kupio. On to nije prijavio Agenciji za privatizaciju Republike Srbije. Dakle, ja ovde ne govorim ni o tome šta piše tabloid, ni o tome šta piše Krik. Ja govorim o Agenciji za privatizaciju Republike Srbije, koja je institucija Republike Srbije. Pored ovoga, ja bih pomenula takođe i Bugarsku finansijsku obaveštajnu službu, koja se tu, odnosno agenciju, koja je navedena u izveštaju same agencije za agencije Republike Srbije, i naša agencija kaže da je dobila obaveštenje od Bugarske finansijske obaveštajne službe da je veliki broj transakcija u vezi sa kupovinom apartmana u Bugarskoj sumnjiv, jer se radi o, citiram, gotovinskim uplatama ili bezgotovinskim prilivima u velikim iznosima u kratkom vremenskom periodu i bez neke jasne logike. Gospodin Mali je rekao da ti potpisi nisu njegovi potpisi i da će on podastrti o tome dokaze, međutim mi o tome dokaze nismo dobili ni do današnjeg dana, a demantovao ga je Bugarski poslovni registar, koji je rekao da su njegovi potpisi validni. Dalje dolazimo do sledeće afere, a to je afera Savamala. Naime, u noći između 24. i 25. aprila 2016. godine maskirana lica sa fantomkama su porušila širi centar grada Beograda u Hercegovačkoj ulici, i gospođa Mali je tada i rekla da se njen tadašnji suprug hvalio time, odnosno da je samo saopštio da je tamo nešto polupao, da nije uradio ništa strašno, da niko nije stradao, ali da je on to uradio. Naravno, ja moram ovde i da podsetim i narodne poslanike i naše građane da je i tadašnji premijer, gospodin Vučić, današnji predsednik Republike, rekao da iza rušenja u Savamali stoji sam vrh gradske vlasti, a i te rušitelje je nazvao kompletnim idiotima, tako da to nisam rekla ja, to je rekao gospodin Vučić, i ja ga ovom prilikom zaista samo citiram. Dalja afera jeste otimanje 10 hektara državne zemlje. Naime, firma gradonačelnika Beograda i njegove porodice nezakonito je prisvojila 10 hektara državne zemlje na domak Vršca. Ovu zemlju na kojoj se proizvodila detelina koristila je državna kompanija Alfa Protein, i biznismen Srđan Gajić
je privatizovao firmu u vreme kada je Siniša Mali radio u Agenciji za privatizaciju, a ubrzo je ovo državno zemljište nezakonito poklonio privatnoj firmi Kompost Group u vlasništvu Siniše Malog i njegovog oca Borislava Malog. Prema sudskim spisima, zemlju nikada nisu platili, a na njoj je gradonačelnik pokrenuo proizvodnju komposta. Gajić, koji je tu umešan, bio je osuđen u februaru 2015. godine na 2 godine uslovne kazne, dok istraga protiv članova porodice Mali nije nikada vođena. Nakon što je KRIK objavio ovu priču u oktobru 2015. godine, sudski postupak kojim država pokušava da vrati vlasništvo nad zemljom je nastavljen posle 6 godina prekida, međutim to stoji. Stoji u tužilaštvu i ovo oko 24 stana i još se preispituje, da ne kažem, da se kiseli. Dalja afera je sumnja za pranje novca, odnosno pola miliona evra. Naime, Siniša Mali je svoju firmu Ferdi Genetics prodao za pola miliona evra offshore kompaniji Alessio Investment, koji sam pominjala. To je bilo 2009. godine. U trenutku prodaje, direktor i vlasnik offshore kompanije je takođe bio on. Znači, sam sebi je prodao firmu i tu je prošlo 525.000 evra, što je banka preko koje je transakcija išla označila kao sumnju na pranje novca i to je prijavljeno Agenciji za borbu protiv korupcije. Agencija je to prihvatila kao nedozvoljenu radnju i to je takođe slučaj koji je na proveri u tužilaštvu. Gospodin Mali ima 45 bankovnih računa, 17 je na njegovom imenu, 21 je na imenu njegove supruge i maloletne dece, a 3 računa su na imenima drugih ljudi. To je gospodin Vučićević, biznismen, ne ovaj iz Informera, i to je gospodin Urošević, arhitekta, i 3. imena sad ja ne mogu da se setim. Uglavnom, gospođa Mali je na tih računa prebacila 125.000 evra, što je negde Agencija za korupciju označila kao 95.000 evra više nego što je ona mogla da zaradi. Ja naravno o Jelki, o Fontani i o svemu ostalom što se dešavalo, rasveti, neću govoriti jer, kažem, to nije tema za ovde, to je tema koja bi trebalo da bude tretirana u Beogradskoj skupštini. I svakako ja moram kao član akademske zajednice da pomenem plagirani doktorat gospodina Malog. Nije baš sve tako kao što je gospođa Brnabić iznela. Naime, FON je odbio da napravi reviziju tog doktorata i napravljena je komisija. Ta komisija nije mogla da se sastane zato što su svi članovi komisije dali ostavku. Inače, profesor Raša Karapandža je u autorskom tekstu za Peščanik zaključio da je Mali plagirao doktorat i prepisao najmanje 33% teksta. A javio se i reagovao akademik Dušan Teodorović, koji je rektoru univerziteta u Beogradu obratio se dopisom i poslao dokaze na skoro 20 strana koji, kako je rekao, potkrepljuju tvrdnje da je rad Siniše Malog plagijat. Senat univerziteta u Beogradu je potom zatražio od FON-a da formira stručnu komisiju za analizu gradonačelnikovog doktorata početkom aprila prošle godine. Ta analiza je odložena jer, kao što sam rekla, svi su članovi dali ostavku. Takođe bih rekla u vezi sa plagiranjem da su delovi tog doktorata, da je gospodin Mali imao nameru da delove tog doktorata objavi u časopisu Organizacija i menadžment, a gospodin Simon Seifert je taj tekst povukao sad uz tvrdnju da je tekst
prepisan od Stifanosa Hajler Merijana. Dakle, ja neću dalje da dužim, ali ovo su zaista ozbiljne afere i ja bih volela da na to čujemo odgovore, ali ne odgovore onog tipa a šta ste vi radili, a šta radi svako od nas ovde koji smo u opoziciji ili oni koji su u opoziciji, a nisu ovde u ovom skupštinskom sazivu. Onog momenta kada se, iako se ti ljudi ili bilo ko od nas bude birao na bilo kakvo mesto u vladi, tada ćemo mi biti tema. Sada je tema Siniša Mali. I ja zaista očekujem da mi pričamo o ovome i da pričamo o Siniši Malom kao kadrovskom rešenju, a ne o nekim drugim ljudima. Napominjem da su ovo ozbiljne optužbe, da se njima ne bave samo mediji, da imamo nalaze Agencije za borbu protiv korupcije srpske, Agencije bugarske i da o svemu molim narodne poslanike da dobro razmisle. Jer glasanjem za gospodina Malog, koji po mom mišljenju, ukoliko su, a ove su afere nerazrešene, on nema tu dostojnost da sedne na stolicu, na glavnu, na najvažnije mesto najvažnijeg ministra pored predsednika vlade, ministra finansija. To vam je, što bi narod rekao, da se da gladnom vuku jagnje na čuvanje. Mislim da Srbija to nije zaslužila. Hvala na pažnju.